kakav je osjećaj biti na krovu Evrope, dvostruki šampion i vice šampion Evrope u paraatletici? Hvala pre svega na čestitkama, iskreno mi je zadovoljstvo i što sam obradovala Piroćance, Srbiju, što sam ih učinila ponosnim, a i dalje nisam svesna svog uspeha, niti da nosim duplu krunu u šampiona Evrope na 100 i na 200 metara. Tri discipline, prvi put na 200 metara, u sve tri discipline si popravila lične rekorde, nešto zaista nestvarno. Upravo tako, niko nije očekivao ove rezultate, nismo znali ni da imamo kvalifikacione grupe za 100 i za 200 metara, to je bilo iznenađenje, ali smo imali dogovor da trke trčim srcem, jednostavno staza me je nosila, staza mi je odgovarala, tako da se trud i rad koji sam uložila u sebi ipak isplatio. Mi smo naravno veličali tebe, da se ne ogrešimo, da pomenemo i ljude u stručnom štabu ko ti je pomagao. Glavni trener je bio Bojan Ilić, to je, on je i dalje moj trener, tu je bio moj vernik Danilo Gojković, ceo paraolimpijski komitet koji nam je sve omogućio da imamo odlične uslove za rad za evropsko prvenstvo. Posebno je, rekao bih, vredan ovaj rezultat posljednjeg dana. Je li bilo umora, ujutro bacanje koplja, za 4 metra si popravila rezultat iz Rija i onda popodne 18 sati ona trka na 100 metara, fenomenalna završnica. Iskreno, umor nisam osetila, ipak adrenalina, euforija je učinila svoje, nosilo me iz trke u trku, opet finale bacanja koplja, posle toga finale na 100 metara. Jednostavno to treba doživjeti, nije lako ići tri discipline u opet kvalifikacije, finale, još jedno finale, nije lako izdržati, ali jednostavno sva ta euforija, rad, trud i adrenalin učinili su da ispadne najbolje mogućem redu. Tokio, neki čak traže da se ponovo odlože olimpijske igre, odmah posle njih su i paraolimpijske, ne verujemo da će se to dogoditi. Ovi rezultati daju nam za pravo da se nadamo da ćeš i na tom takmičenju biti prava. Pretpostavljam da za sada nemaš nikakve informacije, ali da nastavljate da radite. Upravo tako, ja se iskreno nadam da će se Tokio ove godine održati. Nema razloga da se odloži po mom nekom mišljenju, ali zvaničan spisak učesnika i svega ostalog još nije ništa zvanično. Mi se naravno spremamo što najbolje možemo da opet postignemo tamo bolje rezultate i ako Bog da se vidimo u sve tri discipline. Ali opet kažem, zvaničan spisak učesnika još nije objavljen, tako da čekamo. Zaigralo nam je srce kada si bila s onom zastavom Srbije, kada se osvajaju medalje za svoju zemlju. Slažem se, ipak mislim da ništa lepše nema nego kada se ogrnete zastavom svoje zemlje, kada se sluša himna i kada jednostavno to treba doživeti, himna koja budi sva moguća osjećanja, sreću, radost, ushićenje. To je nešto najlepše što svaki sportista može da sebi poželi, da bude na tronu Evrope.